E, dobar dan. Dugo nas nije bilo zajedno. Evo nas ovaj put zajedno. Da vam ispričamo jedan vic. Kaže, zovnuo konj magarca u goste, da mu se pohvali što je novi stan kupio. Kaže, hajka dođi, kaj magarac, eto me kaj za 10 minuta. Došao magarac, kaže njemu konj, vidiš kao ove trofeje ovdje, kao ovo sam osvojio u Engleskoj, kad sam trčao, kao veliki derbi u Londonu, ovo mi je kao iz Australije, e ovdje mi je Kentucky derbi, kao zlatna medalja, zlatni pehar. Kaj njemu, magarac, dobro, kaj ti dođi, kaj kod mene sutra, ako bude, kaj da ja te pokažem, kod mene stan, kakav je, kaj konj, dobro, aj dođi, kaj oko 12. Došao konj sutra, šta će magarac, nema pojma. Šta da pokaje konju, ništa nema u životu. Kaže, vidi magarac, slika od zebre, zakači je na zid. Došao konj, kaj bogat, kaj konju naslice. Kaže, ono sam ja, dok sam igrao za Juventus. Ja sam vidio, brate, za Juventus sam igrao. Ajde, plivaj, plivaj, ne boj se. Ajde, polako, polako. Plivaj, ne boj se bojati.